Nedana Sebe. U emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem Rade Lazić dao je obrazloženje zbog čega izrazio želju da Vladimir Tomović napusti velelepno imanje u Šimanovcima. Da sam ja ljubomoran na Tomoviće nema veze sa vezom. Ne sviđa mi se kako se ophodi prema drugim devojkama. Ja imam jednu devojku koja vredi više od njegovih devet. Veoma su transparentni naši odnosi za stolom, on je egocentrik, a ako si zaista najbolji, pusti drugi da kažu umjesto tebe, rekao je Lazić, na što je Vladimir odgovorio. Za mene je uvreda da mi neko kaže da sam egocentrik. On nije ni prvi ni posljednji moj fan kojem nisam pružio dovoljno pažnje, pa je postao neprijatelj, rekao je Vladimir. Miljana Kulić je umešana su svađa u Radeta i Vladimira. Lazić je tekako ljubomoran na Tomovića jer je najjači muškarac ovde. Više nego očigledno da mu on jako smeta, tvrdila je Kulićeva.